Ne, šmigavac, ono što se digao onog malog pedera u Islandu. Ovako isto si ga upatio. Znaš kaš mene tako je? Pa znaš kaš mene tako je? Ma nikad me neće. Nikad si živ. Ne zajebala, to dalo jedno. Cezar krenuo me ko šmigavca na Islandu da me digne ovako. Znaš kaš me dići? Bacišu te. Ma neš me, oš sada se nema. Sve reš, jedno. Treba nam sviram koncept, pogledaj, pokušavajući da se izvuče, ništa mi je napravio sve. Vidi ovo, majke. Ovo je prije neki dan kad si me fatao znao. Ovo je kad si pokušavao da se izvučeš. Znaš šta ti hoćeš sad? Ajde objasni šta hoćeš. Šta hoćeš? Pa neću ništa da objektivno, ja tebe neću da bacim. Ja tebe stvarno mogu bacim. Ti koji da bacim? Ja tebe stvarno ne mogu da bacim. Ima neki psihološki problem u tome. Da. On ne može. Da me zgazi ko komarca. Zgazit ćeš me kurac. Ja sad trebam u Dunju da se punim. Ja s tobom pa kako vam u Dunju da se vadiš me kolevata za ono? Ja tu agresiju ne mogu. Koji? Ja mogu boriti pred svim ovim. Malo, pa ti si bio iza mene. Objasni čovjek, bio si iza mene, vidio si silu od 100 kila koja je krenula sa 8 motora. Ti si krenuo više 8 motora, zato si proletio onako tamo. Pa da sam ti samo još... Uhvatio sam te ovako, aj sam mi objasnio to. Kad te čovjek uhvatio ovako. Če si uhvatio ovako? Ovako sam te zavrlo... Pa nisi stigao izmako, zato sam ti poderao i zvuk od te nazvao. Ti si toliko jedan mrco i sujetan tim da je to nevjerovatno.